Ovaj poziv je, kao i uvek do sada kada je Tanja u pitanju, vezan za pesmu, za sve ono što ja ovde na Viberu mi je obeleženo Tanja Pirot Dušan. Sad ću i Hileta tako da zabeležim. Tanja, ovo o čemu ćemo da pričamo je rođeno u Pirotu, naravno. Ajde, priznaj sve. Naravno. Sve što je u meni i što izlazi iz mene je rođeno u Pirotu, naravno. I mnogo mi je drago evo što se opet čujemo i opet povodom nove pesme koja je iskreno spotom i mene iznenadila. Znači, Kile i Biksi su spot odradili sami, ja nisam znala za njega i to je bilo za mene iznenađenje. To je bilo iznenađenje za Tanju. I stvarno je, uopšte ne mogu rečima da opišem koliko je emocija prošla kroz mene dok sam pola sata, znači rekli su mi pola sata pre nego što je trebao da bude pušten, i toliko je emocija za tih pola sata prošlo kroz mene da ja stvarno to ne mogu da opišem. Setila si se detinjstva, ulice, svega, pretpostavljam kakva si ti. Svega i tih vrednosti koje ja pominjem u pesmi. Odnosno, pesma je vrlo emotivna i pesma priča o životu i o tome šta želimo. Ja sam pisala šta želim. Želim da živim, želim da dišem, želim da radim, stvaram, volim, maštam, praštam. Možda ima još nešto što sam zaboravila, ali jednostavno to su emocije, naravno, koje su uvek ponete iz rodnog grada i žive u meni. Pesmu sam napisala i toga dana, eto, znači, trebalo je ovako da se desi, da pesma dobije i muziku i spot, jer toga dana kad sam ja napisala pesmu, toga dana je Kile imao koncert, na koji sam naravno bila pozvana, kao i uvek, otišla na taj koncert i posle koncerta smo išli na... Seli ovaj na neko piće, neku hranu i naravno da... Ne morate sve da pričate, dovoljno je toliko. Kile, ti Tanja ste... Alo, Kile. Ali vrlo važna je ova činjenica, da sam ja to veče pokazala njegovoj koleginici koja komponuje, pokazala taj tekst i već sutradan su na stolu bile note i muzika. Da. Tako to rade majstori. Kile, ti i Tanja ste, ajde da se šali malo na vreme, otišli iz Pirota, tako da i ti, posebno ti, Tanja je evo sad eksplodirala, već pravite svoje ime, ti si već neko koga viđamo na televiziji, ponosimo, evo ga Kile, i onda pojačamo televizor da te slušamo. Ova pesma ima neku filozofiju u sebi, morat ćeš malo da obnoviš gradivo, Tanja očigledno da tako piše, vadi reči iz duše. Tako je, pa dobro, meni to isto nije, i meni i Biljani to nije... I vama nije strano, tako je. Tako je, zaista pesma je onako prava, životna, da kažem, pesma je jako, u stvari, primenljiva za sve nas koji živimo, a hvala Bogu sve koji živimo imamo i puno problema. Evo, samo bih da kažem da smo mi pesmu, to je spot, posvetili osobama sa posebnim potrebama. Bravo. Jer svesni smo koliko, kažem, svi mi imamo poteškoća u našim običnim životima, a naročito neko ko ima takve probleme, zaista ti ljudi se verujem da se lavovski bore, da idu napred, da idu dalje, i evo, to je doprinos i njima i svima nama, naravno, jer eto, život je jedna lepa stvar, ali je i jedna velika borba, tako da to smo posvetili njima. Ja bih sad da dodam samo, znači, na divan Tanjin tekst, muziku je napisala Biljana Obradović Biksi, mi smo otpevali kao duet. Pesma je snimljena u studiju Stefana Rodića, on je radio miks, aranžmane i mastering. Što se video produkcije tiče, Bojan Bojović,
jedan sjajan čovek i njegov Alfa Colic studio je zadužen za videoprodukciju. Gitarista u spotu je Luka Rajović, a gitare je u pesmi snimio Filiman Mandić. Tako da, to je što se tiče audio i videoprodukcije. Da, ti si majstor, tvoje pesme ne peglaju posle tamo i nasređuju. Jel možemo refren da čujemo malo Atanja iz daljine? Ajde. Ajde, probaj. Želim da sanjam, želim da dišem, želim najlepše pesme da pišem. Eto deo Bravo. Pesme. Tanja, hvala. Ubijaš me stalno tim tvojim tekstovima, stvarno. Evo sad razmišljam dok Kile priča kako bi volela još puno puta ovako da se čujemo. Daj Bože, to ne zavisi, to ne zavisi od vas, zavisi od mene i mojih godina, tako da imam neki plan. Nećemo mi toliko da čekamo, mi smo brzi kao što vidiš. Uskoro slavim 45 godina, Kile je bio mali kad sam ja počeo da radim na radiju, pa ukoliko mi bude uspelo ono što hoću, napravit ćemo jednu finu svečanost, onako za dušu da pevamo. Bravo, može. Bravo. Aj sad mi reci, Tanja, šta je bilo sa, ti si razgovarala sa Mandom, sa onom pesmom Pirote grade. Ja sam razgovarala sa Mandom i Manda je naravno odobrio i voleo bi da napravimo tu novu verziju i to je već počelo da se radi. Biće verovatno, ne znam, ne zavisi od mene kad će biti gotovo, ali je krenulo sa radom i tako, eto, jedva čekam i tu pesmu i tad ćemo se čuti kad to bude sve gotovo. Nemoj slučajno da ne peva Kile, to molim te. Kile, si da pevaš? Što se tiče toga, to ne odlučujem ja. Vidjet ćemo, mislim, ja bih volela, ali nisam sigurna, ne znam, to stvarno odlučuju... saradnici. To saradnici. Evo, mi predlažemo da bude Kile i ja idem kod Mande sutra da mu kažem može, ali da peva Dejan Janošević. Rođeno dete Pirotsko. Evo, predložit ću. Ja bih, naravno, predložit ću, da. Tanja, tebi pozdrav. Kako ide apoteka, radi dobro? Pa, radi, ima problema dosta, ali borimo se kao sa svim, borimo se i sa apotekom. Kile, još mnogo pesama, pozdravi Mirjanu. Njeni roditelji, moji roditelji su bili porodično vezani, prijatelji, tako da... Sve znam. Da. Često kad razgovaramo i kad pričamo o njima, spominje Mirjana to prijateljstvo. Toma Mamadžija. Tako da, hvala. Toma Mamadžija je bio bolji Mitke od Ljube Tadića. E, da, to sam čuo. Da. Nekola, znaš šta je za nas? Lipa. Ajde sad, dajte mi dozvolu. Ne mirice baš u ovo doba, ali je lipa. Ona lipa koja je inspirisala mene da napišem na Pirotskom keju. Imam novu kameru, objavljujem danas ili sutra, ide ponovo Pirotska na Pirotskom keju. Za kraj, hoćete mi odobriti da emitujem ovo ekskluzivno mi, naravno, Tanja. Tako je. Dobro, to ćete kazati, ekskluzivno odobravamo, bla, bla, bla. Tako je, odobravamo, naravno. Za Pirot Plus Online. Tako je. Kaže, dva Piroćanca kad se... Alo, dva Piroćanca kad se sretnu i spoje, tu neko čudo mora se dogodi veliko i lepo. Svaka vam čast, uživajte.